Možda sam ja očekivao koji kilometar više. Sponzor kanala je Motor Revolution. Dragi poštovaoci kanala i ljubitelji skutera, dobrodošli u jednu informativnu, relativno kratku vožnju ili kratak video gdje ćemo malo da probamo ovaj 368K na autoputu. Da vidimo koja je to neka njegova optimalna putna brzina, koja je maksimalna brzina, kako se ponaša, šta mu godi, a šta mu škodi na autoputu. Da vidimo kakvo je ubrzanje od 0 do 100 ili od 0 do 130 i da malo razmenimo neke utiske što se tiče njegove snage, performanse, ekonomičnosti i tako dalje i tako dalje. Ovo je udruženje na 2 točka. Ajmo malo da vidimo šta može ovaj K model. Hoćemo prvo maksimalnu brzinu. Ajde, pa ćemo malo da prodiskutujemo sve ostalo. Ajmo da uključimo i kompjuter o potrošnji, da pratimo uživo. Evo ga. Ajmo. Da je to. Dobro. Ova maksimalna brzina je identična onoj koju postižem sa mojim 350. I pored toga što ova ima malo više kubika i tu negde 2 konja više, oni postižu relativno jednaku maksimalnu brzinu. Da li je to iznenađenje ili nije, procenite sami. Možda sam ja očekivao koji kilometar više u odnosu na seriju 350, ali jedno su očekivanja, drugo su mogućnosti. Sad ovako, recimo dok kruziramo sa ovih 130 km na sat, rekao bih da agregat radi relativno mirno. Mislim da ga ova brzina ne opterećuje i ne uzbuđuje mnogo. Tako da bih rekao da je skroz u redu da se ovaj agregat vrti do 7000 u nekom kruzirajućem režimu. I sa ovom brzinom mogao bih relativno da ga držim veći deo dana, ali vidite, potrošnja je tu negde blizu 5 litara. Što se tiče njegove stabilnosti, super je stabilan, ne beži taj prednji deo nigde. I pored toga što ima malo vetra koji dolazi odavde, ne osjećam se klimavo, nestabilno. Dobro, s vremena vremena malo me tu udari pa me i zanese, ali nije to strašno. Ajmo da vidimo još jednom neko ubrzanje, moć preticanja. Da, on do 130 ubrzava fino, ima dobru isporuku snage, ali znate, sve posle 130 ipak mu treba malo vremena. Što se tiče rada agregata, spominjao sam ranije da ova 368 serija ima malo onako snažniji rad. Rad koji se osjeća malo i na sedištu, malo na ručicama, malo na nogostupima. Ja sam se previše razmazio sa mojim 350e koji je bukvalno nečujan. Tako da za mene je ovo onako mala promjena.
ali ništa to nije u tolikoj meri da nekome to može smetati. Čak naprotiv, ljudi koji imaju 368 seriju imaju lep zvuk u gradu i vrlo jednostavno saobraćaj može da ih čuje. Ono što je možda i razlika u odnosu na onu seriju 350, ako već mogu malo i da poredim, a to je potrošnja. Deluje mi kao da ova 368 serija malo više srče. Kad kažem malo više, rekao bih do pola litre više. Ali opet litar rezervoara više može manje više da košta i da znači isto pređeno rastojanje i isti pređeni put. Dobro, ja sad malo hvatam tu i zavetrinu. Boga mi, kad se uhvati zavetrina, i tekako se lepo osjeća da tu nema smetnji od vetra. A kad smo već kod vetra, aerodinamika je dobra. Pogotovo ovako kada se malo priđe, jer ja na svojoj 350-ici kad priđem ovde imam tu neko talasanje i komešanje vazduha, ovde nema. I mislim da mu je dobra i jača strana zaštita od vetra, a ono što je specifično kad kreni gas da se daje, tako i taj neki malo robustniji rad, pomalo i vibracije osjećaju se na nogostupima i na ručicama upravljača. Dakle, rekao sam, sve preko 7000 je opterećenje, ali agregat ne daje neke glasne zvuke kao da će nešto da se, ne daj Bože, raspadne. Dakle, kao i onaj prethodni 350 dobije neki ton i to je to, bez nekog vrištanja. Nadam se da ćemo moći malo dobro da sada tu ne pravimo belaj na autoputu. A ono što sam hteo da demovu, ali smo ga razmazali, to je saučešće. Ono što sam hteo ovim videom da pokažem jeste ta neka maksimalna brzina i neka kruzirajuća. Kad sam već kod kruzirajuće brzine, ja sam primetio da ono što meni lično najviše odgovara, a to je 125 km na sat, to je nekih 6.500 obrtaja, 6.600, zavisi od vetra. I opet to je neka optimalna brzina sa kojom ćete najbrže stići donekle, a imati neku finu potrošnju. I pored toga što je ovde mali nagib, ja stojim iza toga da na 120 km na čas on će da povuče između 4 i 4,5 litre. Što je za nijansu više od onog modela 350, ako ga poredimo sa E. S tim što opet 350E je mnogo mekši na zvuku i na tim vibracijama. Tako da je ova 368 serija, kao i rečeno ranije, nešto dodala, a nešto oduzela kada se radi o performansama i o celom tom osjećaju kruzerske vožnje. Daleko od toga da ovo nije dobro. Opet kažem, samo sam ja malo više razmažen
sa onom prethodnom E-serijom. Što se tiče putovanja na dužim relacijama, ovaj motor je stvoren za to. Kogod želi jednu ovakvu krstaricu, a pre svega da ide na duge puteve, ovo je potencijalno dobar izbor. Most na Beški, svi znamo da piči me vetar sa desne strane, ali ide on. Ja malo da usporim posle ovog šlepera i da vam saopštim način na koji možete dobiti kofer na poklon. Sve što treba da uradite je da se registrujete na sajtu samoskuteri.com. To je prvo i osnovno, a nakon vaše registracije zapratite, ukoliko niste, Instagram profile Kimco Srbija i Samo skuteri, jer ćemo na tim profilima 20. maja objaviti ime srećnog dobitnika ili dobitnice kofera aluminijumskog od 45 litara koji je keyless, dakle nema ključ, radi na šifricu. Uz njega se dobija i ona ploča, odnosno tanjir. Tako da je to jedan lep gest Milano Moto Centra, a inače ko ne zna, Cookies koferi su premium koferi izvanrednog kvaliteta, kakvi ne mogu da se nađu nigde jer ne rade i ne prodaju nikome licencu i lepo stoji uglavnom adventure motociklima ili skuterima. Tako da pozivamo vas da učestvujete u tom jednom poklonu. Toliko od mene. Pišite u komentaru ako sam zaboravio da spomenem još nešto. Kažite vaše neke utiske što se tiče ovog modela, njegove brzine, performanse, potrošnje, iskomentarišite i cenu i tako o tome slično. A do nekog našeg narednog susreta i viđenja ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.